Ova Dejana Živković je toliko napumpala usta da bi ladno mogla da me ubije njima. Ne bi mogla tebe stvarno i snima ni bez njih. Svi mi kažu da izgleda mnogo bolje uživo nego ovaj na slikama. Ovaj, kamera me još više voli od fotoaparata. Javnost se zabrinula zašto je manekenka Dejana Živković premršava, ali ona kaže da se opustimo jer je to na ceni. Bivšu devojku golmana Vladimira Stojkovića samo su slatko nasmijali komentari na račun njene kilaže. I kada smo je sreli pred njen odlazak u Majami, rekla nam je da mršavi i goji se u zavisnosti od potreba tržišta na kojem radi. O Milanu naravno traže što mršavije ovaj, devojke, ovaj, tako da sam baš tad smršala i onda sam se malo popravila u Majami jer u Majami ipak traže obline. Prosto volim da budem mršava. Posao mi ne traži to da toliko smršam, ali ja nekako volim sebe kad mi kažu ljudi, opa ti si neuhranjena, reku jao, što je smešno, ali prosto u moje glavi kroz sve ove godine mršavo se ceni. Neke njene koleginice, ali čak i devojke koje se ne bave javnim poslom, vole da srede u Photoshopu fotke koje objavljuju na društvenim mrežama. Dejana kaže da na tim privatnim fotkama ne voli čak ni da je našminkana, a kamoli da koristi Photoshop. Kad vidim ove devojke, svaka druga, treća malta ne izgleda kao Angelina Jolie ili kao, ne znam, Adriana Lima, i to je stvarno smiješno. Vidiš jednu devojku na slici i onda uživo ne možeš da prepoznaš, to je meni baš, baš bez veze. Ne volim da lažem samu sebe, znači ako izbacim neku sliku želim da tako izgledam stvarno. Meni je bar bolje da izgledam lepo u prirodnom životu i na ulici nego da budu jao koje ovaj, ova devojka. Možda baš zbog toga što Dejana tako savršeno izgleda i bez reflektora i šminkera, kruže glasine da je posećivala plastičnog hirurga. Mislila sam radila usne, opet sam se i na to već navikla, ali ovaj, to je stvarno apsurdno, nisam ih radila, od malena imam ovaj, velike prosto usne, to je, Bog me ovaj, tako doneo. Te grudi isto misle da su rađene i svaki put kad izbacim neku što bolju sliku, recimo, svi kažu jao, ma sad je radila botoks. Za estetske hirurgije, koliko god da su one i dalje tabu tema, ja sam potpuno za to, ali sve u svoje vreme. Ne. Mislim da bez veze da ja sad 23 godine radim neke korekcije na sebi, bit će vremena za to. Mislim, nadam se da neće biti potrebe, ali ovaj, ako bude što ono ne. S obzirom na to da je Dejana poznata i lepa manekenka, naivno smo pretpostavili da je muškarci obasipaju pažnjom i romantičnim gestovima. Ona je već godinu dana u srećnoj vezi, pa joj udvarači više i ne prilaze. A i kad su prilazili, nisu bili baš maštoviti. Generalno, ja se ovaj, nalazim neke momke koji nisu toliko romantični, nego kao evo ti, pa kupi. Više sam ja ta koja volim da priređujem iznenađenje. Ja sam čak jednom momku ovaj Stojanu Ružu priredila da ga čeka ispred zgrade. Kuda ide ovaj svet kad devojke momcima kupuju cveće? Za Mondo TV, Marija Atanasković.